I evo, dragi prijatelji, posle 14 dana na Rodosu, dve nedelje, nalazim se ispred hotela Als, gde sam bila zadnjih 7 dana i videli ste video kakav je hotel, jeftin i stvarno super u svakom smislu. Došlo je vreme da se ide, nikad ništa ne traje večno, pogotovo nešto tako lepo biti na odmoru. I evo, dolazi mi taksi za 15 minuta, idem na aerodrom, ovde na Rodosu, i iz Rodosa idem za Atinu avionom. Iz Atine, ako sve bude po planu, ako se nešto tamo ne promeni i ako prođem sve ove u smislu testiranje i te stvari, idem za Eginu, gde imam rezervisan hotel za još 7 dana da ostanem na Egini. Znači, kraj letovanja na Rodosu za 2021. godinu. Koferi spakovani, čekaju. Evo ovde, ova ulica, prelep. Ovde sam večerala u ovaj Olive, kako se zove, Olive. Ovo je ispred hotela. Ovo je vlasnik hotela Hristos. Eto. Imam stvari, nešto sam je ostavila. Ovde sam već u taksiju i važno mi je ovo da kažem, jer sam pričala s ovim čovekom. Grk kaže, ja sam ortodoks, ti si ortodoks. I priča on meni, mnogo mi je važno ovo što sam čula od njega sada i važno mi je da zabeležim, on se čuje u pozadini, ali pošto priča engleski da prevedem, u stvari šta je hteo da kaže, šta je mene oduševilo. U stvari kaže da na početku da toliko ljudi umire gladno u svetu, da umre više gladne dece u svetu nego od koronavirusa, je li tako? Zato što su Grci protiv vakcina, apsolutno oni to ne žele nikako da prime. I njegov pogled na to sve da više umire deca gladno, ljudi u svetu bez hrane, dok drugi bacaju po hotelima i tako priča to. Međutim, ono što je mnogo važno meni rekao, u stvari što mi svi znamo, u stvari zaboravljamo, kaže kada bi ljudi non stop imali u svojoj glavi i u mislima da je jedino sigurno u životu, to je da ćemo da umremo, ništa drugo nije sigurno. Jedino je sigurno da ćemo umreti jednog dana, to za svakog važi. Onda ne bi bilo toliko mržnje u svetu, ne bi bilo toliko nesreće u svetu. Ljudi bi bili srećni i znali bi da ništa drugo nije važno. I ne bi se raspravljali oko nikakvih stvari, borili se za sve i svašta, šta države rade i tako. Jer svi koji su na vlasti trenutno ili bogati trenutno, ili on priča za Bill Gatesa i on smatra da je on najveći organizator svega toga, ovoga sada. Da, i on će jednog dana da umre i neće ništa da odnese, kao što ni Tito kad je umro nije odneo ništa u grob i svi ostali. Tako da su to velike stvari. Kažu i mislim da je mnogo važno da čujemo jedni drugi, šta jedni drugi, šta mislimo. I na taj način da se konektujemo, da ne budemo sami. Ovo sam već sada na aerodromu, evo, iz autobusa, ljudi izlaze, iznose stvari. Ima dosta putnika, dosta turista. I evo me na aerodromu u Rodosu. Čekam poletanje aviona za Atinu. Velika je gužva. Grci, valjda, najviše lete za Atinu sada, sa Rodosa. I ono što je najvažnije, maske su obavezne. Thank you.
Jerome u avionu, to je grčka aviokompanija. I pogledajte kako pušti ovaj svež vazduh. U prvi put vidim i oduševila sam se kako je svež u avionu. Jer napolje je pakao. Ne znam da li vi možete da vidite. Da, vidite. Vidite ovaj. Sveže, prelepo u avionu. Nažalost, maske su obavezne.
autobusu 96 koji ide za Pireus, za Pirej luku. Sletala sam avionom i odmah sam uletela u ovaj avion, u ovaj autobus, zato što je bio tu. Vrućina strašna. Evo samo da se javim u ovoj ludnici od vrućine i trčanju mom. Stigla sam posle sat vremena, sad i po vožnje od Atine aerodroma do Pirea luke, ovo je Pire luka. Pre dva minuta mi je otišao brod za Eginu, međutim poslala me žena, tek sledeć imala za sat vremena, što bi srce kao nije problem. Međutim poslala me ovde, ima brzi ovi brodovi, evo ovde, kupila sam kartu, oči polazi za u 3 sata, za 20 minuta, košta 13 eura, a ona tamo valjda košta 6 i sporije ide, ali nema veze, ide, eto. Vrućina da se umre, znači sad idem s ovim Flying Delfin, ide brže i skuplja malo karta, ali 40 minuta put do Egine. Ljudi, crkla sam, pogledajte koji znoj, sve teče od mene, koja je vrućina napolje. I šta bi se očekivalo da Tijene to zna. Međutim, samo jurim da nađem gdje treba. I ovdje sreća, sela sam, ima air conditioning, duva, da mi malo rasladi. Oh, ovo je stvarno super. Znači, što sam htjela da vam kažem? Znači, sedi ne može jedan pored drugog, maske obavezne. I niko ne može da uđe ko nije vakcinisan ili nema test. Niko ne može da uđe, sve se pregleda i popunjava se formular i sve živo. I pasoš su mi čak tražili. Znači, ne mogu da vam opišem. Užas. Pogledajte voda. Ne ličim na sebe, čoveče. Maske u Grčkoj obavezne. Uspela sam da kupim ovde, dok sam čekala sekundu, ovaj Red Bull. Da popijem, jer nisam ništa jela. Da mi da snage da izdržim se ovo. Baš, dragi. Ali znate što je dobro što duva, a ovde je fantastično. Što ima klima, ne upalio je, poče da mrda. I tamo kofere mi preuzeli steward. I stavio napred. Sasvim drugačiji nego onaj drugi, koji je ogroman feri. Videli ste tu prethodni video ima, ali mi je otišao to dva minuta pre nego što sam ja stigla. Ljudi, sve povete, sve vode tekne. Da la il mando tirem, da ba. Kalme. Imam još neki formular, treba da popunim ovde. To pitanje da odgovorim, ali nisam, nemam olovku, moram da sačekam da mi neko da ovo. I evo, krenuli smo, znači napuštamo Atinu, idemo za Eginu, u stvari, ajde mi ovaj brod. Sada je, znači, ovo neki brz. Mnogo prijatno unutra, to što klima radi je neopisivo. Pomoć velika, da dođemo sebi.
sada sam ga ja zvala da mi rezerviše sobu kod njega u hotelu. Vidit ćemo kako je to, neke lepe plave sobe, a nije ošte bitno. Nadam se da je okej, okay, ali super čovjek, 100 puta mi je pisao, zvao me, daj Luna ako imaš nekoga da dođe. Ljudi kukaju da im dođu gosti. Šta će od toga žive? Znači, 10 minuta do Egine, ostrva. Bože, ne mogu da veru, mi smo već stigli, evo ga. Egina, zlatna Egina. Pogledajte, stigli smo. Bože, bože, bože. Evo ga. Pa ne mogu da verujem da smo već stigli. Koja se sensi gospod? Evo. Znači, ovo je Gina, stigli smo, ljudi. Kako za čas smo nešto stigli? Ljudi se već prema izlaze. Da se on parkira. Idu, moraju ja da idu. I evo ljudi, krenula sam u 3 iz Atine, tačno je 20 do 4. Evo, stigla sam na Eginu.